Inače, koliko često slušate radio i u kojim varijantama? Da li idu vozite kola, da li idu spremate nešto u kući? Pa s obzirom na to da sam stalno, to jest pretežno u kolima u toku dana, jer razvozim dete, škola, trening, radim, non stop sam, mi je uključen radio i to je bukvalno na najjače. Mene muzika raspoloži svaki put, tako da sam non stop uz radio toku dana. Jao, sad su me to pitali, ja stvarno ne mogu sad da se setim na prvu, ali volim Luisa. I sve njegovo mi je ono kao, dođe mi da lomim čaše, tako da od Luisa bilo šta. Koliko si puta ostala bez... Da li se repertoar posle razvoda promenio sada ili da li slušaš iste muzike? Da bi trebalo da se menja. Ništa se ne menja, ne. Aha, ajde. Nedavno je izašla je slika vaše sestre i da je zaista prelepa koliko i vi, a to je i ona uspešna. Koliko ste jedna drugoj podrška? Pa ja mislim da je Ivana mnogo lepša od mene i Ivana je neko ko se bavi psihologijom i kada prosto imate taj mir i balans, onda dodatno zračite, ja nemam uvek mir i balans. tako da ja sam joj podrška od početka, jedna drugu podržavamo u stvari, ali sam ja, čini mi se, nekako više zaštitički nastrojena jer sam starija i dosta sam je pomagala tokom odrastanja. A u kojim trenucima nisi psihologijom? Da li ti daje savete možda kad imaš neki problem? Uvek je tu uz mene i ona je prva koju se obratim za savjet, definitivno. Možda neke seanse kod psihologa, psihijatra? Pa, s obzirom na to da sam počela jako rano da radim, sa 15 godina, to mi je bilo potrebno kako bih mogla da podnesem naporan rad, putovanja. I ja smatram da je odlazak kod psihologa jedna mentalna higijena koju si treba da obavljam. U kojim trenucima najčešće izvadaš iz one topora, iz balansa? U saobraćaju. To me u sekundi izbaci iz svakog koloseka i tu još uvijek ne mogu da nađem mir. Da li si ponovno ponosna na svoj dosadašnji rad, svoju karijeru i na ceo tvoj život ili smatraš da je to moglo biti možda malo i drugačije? Ponosna sam na svaki sekund svog života, na sebe, na svoje dete, na svoju porodicu, jer prosto svakodnevnica je puna izazova i smatram da svaki novi dan kada se probudimo treba da budemo srećni, zahvalni i ponosni. Da li si zaljubljena? Uvek u sebe, u dete, u sve oko sebe, u život. Kada veruješ u instituciju Bratvita? Naravno, ja sam tako vaspitana, dolazim iz jedne patrijarhalne porodice, prosto takva jedna zajednica daje stabilnost, sigurnost za oba partnera pa i za dete, tako da nema razloga da gubim veru u to. Znači, možete vidjeti u budućnosti i kada u paru? Pa to niko ne zna. Ja ne volim ni da kažem ne, ni da, prosto život je čudo i raduje se i budućnost. Koliko često se čuješ sa Ognjenom? Ognjen i ja smo u korektnim odnosima, u stvari u normalnim odnosima, jer nam je to jako važno zbog razvoja i odrastanja našeg deteta, tako da, apsolutno, svaki put kada je nešto vezano za Matiju, mi se čuje. Pa znate kako, to sigurno nije neki lep događaj u životu koji se desi, ali prosto to je život, nismo ni prvi ni poslednji kojima se to desilo, tako da gledamo da prosto jedni drugima i budemo podrška na tom nekom putu novom koji se dešava sada i koji je pred nama i prevazilazimo sve poteškoće.